Padni, padni, bujo. A šta nemoj kad gura rukama, šta nemoj koji... Thank you.
Ofsajd. Pa šta, samo 5 metra je bio, nije više. Šta dižeš? Sviđaš mu se. Come on!
Offside, šta šta radi? Offside si svira, jer je kad je offside. Si se primio komu od majmu. Pogle, pogle, pas, crveni karton mu daj bre, Skote jedan.
skote jedan. Pa šta ga šutiraš, bre, skote jedan? Je. A kakav faul, šutno ga, nije faul. Pa šutno ga je, sudija jebo te, otac te jebo. Pa ja zekaj se pravi blesan iz filma kako ga je šutio. Bezobraz namerno ga šutio. Čini mi se da jeste. Gala ili ovaj mali šestica, ne znam ko od njih dvojica. Pa nije gol, pazi. Nije gol. Pa njegov igrač. Pa njihov igrač golman oborio ovaj svirao faul. Koja budala je. Čekaj, Mare! Primijem, kao ja ti ko... Uskite, daj pila, kola, stica!
A daj, kakve su vam to lopte, je. Pogledaj ovo što radiš. Pokušao da izbaci, bio bi gol i da nije, dirao i da jeste. I da jeste i da... Thank you.
Ništa! A daj ne sviraj to, idi u pičku materinu, bre, više! A daj, sudija, jedi govna više, jebote, Bog te jebo. Dobro, ovi su materi, pa slabije vide. Pa da. To mi je jedino objašnjenje što sam u njegovi. Ušao! Ajde još jedan, ajde još jedan. Ovo je kao? Vuja. Bravo.
Ajde sad, ajde. Ih, jaka, Filipe. Odličan faul. Doduše, kod igra hokeja, ne futbal, ali bodiček. Ali. No, tako s njima mora da se igra. Jel oni celu utakmicu tako igraju? Ajde, Neco, prođi. Ma, aj, Max. Ja, deki, evo. Preko mreže ga prebacio. Ovo je postao mnogo bezobrazan. Igra na silu. Evo ga. Oh.
U, kakva lopta lepa. U, brate, mili! Pa, jebote, bote! Pa, koja lopta, bre, nemojte da ste bezobrazni, bre, kakva lopta je. Pa, kako lopta, bok, ti vidi da slomi dete. Pa, šta, da, ajde da ti dam var. Pa, da vidiš, pa, daj, nemoj svirati, bre. Jeste lopta. Pove, pa šta je ovo jebote, bog te jebo više. Pa, pa stoko jedna, bezobrazna. Šta je bilo? O, ljudi moji. Evo ga! E, ovo se zove sreća. Ovo se zove sreća. Ja ne znam ni ko je da, da li je... Ne znam da je kraju to da je njihovo bacio. Pa ne znam ko je bacio. Pa sad je kraj, mislim, samo što nije. Thank you.